Magistar Zoran Anić, kao veliki talenat, započeo je svoje muzičko obrazovanje i za kratko vreme školovanja imao je svoj prvi javni nastup i snimanje za nacionalni radio. U toku svoje bogate i plodne solističke karijere održao je na stotine solističkih i kamernih koncerata širom Evrope i Amerike. Nije kao što je bilo ranije, to je sad sastavni deo života, odnosno gitara, to je nekako personifikacija, to sam ja, mislim, nemam nešto sad to specijalno, neki motiv zašto baš to, ali generalno u odabiru programa koji sviram opet jako zavisi od toga šta je moj izbor, a šta je opet, šta naručilac želi, odnosno ljudi koji organizuju koncerte, tako da u poslednjih, evo ajde da recimo malo suzim sve to, u poslednjih recimo na 5-6 godina jako se bavim nekom literaturom koja nije u originalu pisana za gitaru, nego za neke druge instrumente kao što su klaviri i violine. Zapaženi su njegovi nastupi sa vodećim simfonijskim, kamernim i revijalnim orkestrima, a u skorije vreme publika će opet imati priliku da ga čuje. Dalji planovi su, mislim, jako veliki. Nažalost, u Srbiji tek tamo negde, recimo krajem avgusta, bih trebao da nastupim na nekom isto festivalu u Čačku, ja mislim da je. A pre toga ima neka silna gostovanja, što Austrija, što Italija, Francuska i tako. Na koncertu u Narodnom muzeju Anić se predstavio publici svirajući Bešanelovu sonatu, zatim je sa svojom gošćom Nađom Janjić odsvirao prvi stav Valdijevog koncerta za gitaru i orkestar, dok je u drugom delu publika imala priliku da uživa u Sorovim varijacijama na temu iz Mozartove opere Čarobna frula, Paganinijevim varijacijama iz Velike sonate i mnogim drugim kompozicijama.